Konvencija o pravima osoba sa invaliditetom 2010. stupa na snagu na nivou Evropske unije. Pokriva između ostalih grupacija ljudska prava osoba potpuno i dijelimično oštećenog vida. Ova konvencija ima za cilj potpuno uključivanje u društvo za sve osobe, no nakon više od deset godina osobe potpuno i dijelimično oštećenog vida u Evropi se i dalje suočavaju sa brojnim izazovima u svakodnevnom životu. Oni će vam reći koji su to izazovi i predložiti koja inkluzivna rješenja su potrebna za njihov bolji život. Pogledajte i naučite šta možete učiniti da ovaj svijet bude više inkluzivan. Član 9. Pravo na pristupačan svijet Osobe potpuno i dijelimično oštećenog vida trebaju imati pun, siguran i nesmetan pristup javnom prevozu i izgrađenom okruženju kako bi vodili inkluzivan život u zajednici, Da bi se to postiglo, objekti i usluge moraju biti dizajnirani, isporučeni i kreirani, kako bi omogućili osobama potpuno i dijelimično oštećenog vida pristup, tumačenje i razumijevanje informacija o tome gdje se nalaze i putuju li u pravom smjeru, znaju da su sigurni kao i drugi ljudi koji se nalaze u tom okruženju. Mladić stoji ispred poslovne zgrade. Pozdrav, ja sam Andrzejus Ravanas iz Litvanije. Imam 27 godina. Rođen sam za očnom bolešću koja se zove retinopatija prematuriteta, što znači da mi je vid slabo od Kada sam imao 17 godina, potpuno sam izgubio vid. Dok hoda, koristeći svoj štab, sudara se sa stubom na trotoaru. Pokušao sam sve u životu raditi samostalno, ali na nekim mjestima moja nezavisnost je ograničena zbog nepostupačnog okruženja. Dolazi do lifta. Drugi stvarni problem su liftovi. Naprimjer, senzorni liftovi sa ekranim osjetljivim na dodir. Jer u ovom slučaju nijesam u mogućnosti da pronađem dugme i zaberem željeni sprat. Takođe, čak i ako uspijem pronaći neko dugme i zabrati sprat sa mojom asistivnom tehnologijom, ne bih znao na kojem je spratu lift stao, jer lift najčešće ne nejavljuje pristigli sprat. Zuri u svoj telefon Zuri u svoj telefon Mislim da ako inovativna rješenja koja svakodnevno poboljšavaju život svima budu urađena sa neophodnom pristupačnošću od početka, to bi me osnažilo da imam veću samostalnost. Osjećao bih se više uključen u društveni život. Za više informacija kontaktirajte SSCG Savez slijepih Crne Gore na www.ssrednjacrta.cg.org člana Evropskog Saveza slijepih EBU. Ove video je podržan od strane programa Evropske unije za prava, jednakost i državljanstvo.